U suhoj Kataliji na imanju obitelji Dikšić imamo i nekakav divovski batat. Kristijane, kaj se je to? Da, kaj ja znam, valjda je tak narastao. Došlo mu je, dobra godina. Dobra godina. Jeste Da. kad imali takav ogromni? Ne, a to imamo miša za sebe, Samo za ovakvi. sebe imamo. A koliko dugo uzgajate batate? Pa to, kaj ja znam, pa više Svake godina, godine ali samo za posadimo par vlastite mesti. potrebe. I I evo, koliko? jedan je tak narasao golem. I kaj vaga kaže, koliko je vagnuo? A 3,5 kg. A dok ste ga odmah ubrali, bili je malo i Da, teži. još malo teži, 10, a 5 dkg više, A 10, 3 i 10 dkg. kak se inače kreće njihova težina? Koliko E, sada? ne znam ja baš, to kad se ne bavimo uzgojem Na za, veliko, samo na za veliko. sebe. Ali ovo nikad nije bil takav, baš i divovski izgleda. Oni su inače onak mali, duguljasti, a? Da, doguljasti, ovaj je neki ogromni. Kaj su se onda med sebom neke oplodili kaj A, tako valjda, uziš? da. Tata je dobro zaleval to. Aha, Jedna tata riječ. je dobro zaleval, znači on je A najzaslužniji. mama je plela. A mama je plela, gde je mama? Nek nam dojde mama tu da vidimo Da i mama mamu. malo dojde. Aha, Dobro, e, vi evo. ste Mama je dobro, plela. vi ste Da. dobro pleli. Da, ja sam dobro, ja nemam čučnuti. Aha, kaj malo kolena čine svoje, aha, leta. Da, No, no, no. Godina proizvodnje.